I onda stanem. Dobar dan, ponovo. Malo pričamo dok vi pratite reklame, ali to je samo dokaz da imamo u ovom delu emisije goste i to ne bilo koje i bilo kakve goste. Pričamo o jednom veličanstvenom događaju koji nam predstoji i to ne toliko daleko, nećemo morati mnogo da čekamo. 5 dana možemo da se strpimo, taman dok se slegnu utisci sa događaja, sličnog događaja koji smo imali pre 3 dana kod Beogradske kapije, u parku kod Beogradske kapije Niške tvrđave. 11. juna još jedno opersko delo i još jedna premijera, ali ovoga puta u Niškom narodnom pozorištu. U pitanju je opera Kavalerija Rustikana, koju je režirao Ivan Vuković, poznat nam je, bio nam je tu domaćin pozorišta, kako mi znamo da kažemo, neko vreme, a celom pričom i orkestrom rukovodiće maestro Dejan Savić. Maestro Dejan Savić je naš gost. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan i vama i vašim gledalcima. Evo, odmah ću da vas pitam, jeste bili na izvođenju opere Toska? Ne, nažalost nisam bio u zemlji. Vrlo mi je drago da je tako nešto urađeno u Nišu. Vrlo mi je drago da je otvoren jedan novi prostor. Vrlo mi je drago da je to izazvalo toliko pažnje i nekako, ako je to posljedica ovoga što mi ovako radimo ovde nekoliko, da kažem, i više godina unazad sa operom, onda je to velika stvar. Znate, imati tvrđavu sa otvorenom scenom, sada imati i tu i taj prostor koji može da se koristi i na kraju, naravno, ono što jeste neko prirodno stanište opere, a to je Narodno pozorište u Nišu, onda Niš zaista počinje da dobija i u kulturi sve odlike i oznake jednog ozbiljnog velikog evropskog grada, što on u stvari jeste već dugi niz godina u nas. Tako je. Pa, istorija Niša je značajno starija od svih nas, ali kada je kultura u pitanju, ona je starija i od samog grada Niša, kao pojam i kao oblast koja je suštinski važna za jedno društvo. Kažu, poslanici kulture kažu, nekako ne prepoznajemo, ali sve počinje iz kulture. Tako je. I ako je ne negujemo, a vi to radite na pravi način, da kad kažem vi, mislim prvenstveno na simfonijski orkestar, svako malo izađete sa kvalitetnim programom i tu stavite svoj potpis. Koliko god tih programa da ima tokom godine, svaki je kvalitetan u tom smislu, kažem. Sve je to spakovano, utegnuto, baš onako plasirano kako treba. I drago mi je da imate sledbenike, pa makar da oni nisu iz simfonijskog orkestra, oni jesu, do duše, članovi nekih orkestara, ali čine tu srpsku omladinsku filharmoniju i oni su zaista 3. juna, ne 3. nego 1. 31. maja. Ajde, ja sad idem sve u rikverc, znam da nije bilo za izbore, znam da je bilo pre toga, ne posle. Sve sam ja to pobrkala. Oni su zaista napravili jednu priču koja je upravo taj prostor, tom prostoru, tamo, tom novom parku dala neku novu dušu, pa ćemo valjda kao Nišlije znati to da poštujemo. Bilo je nedostataka. Prvi mačići se u vodu bacaju. Da, zadnji redovi publike skoro da nisu videli soliste, ali dobro, da kažemo da se prvi mačići u vodu bacaju, jer kada se izvodi jedno takvo delo, zaista treba voditi računa o najsitnijem detalju. Verovatno nam je nešto promaklo. To i mi radimo ovde i vrlo mi je drago i hvala vam na ovim lepim rečima. Ja sam toliko dugo uopšte u ovom poslu i toliko sam dugo i u Nišu, ako hoćete, vi pamtite moje početke. U svakoj mojoj biografiji piše da je moj prvi angažman profesionalni bio u Nišu sa Niškim simfonijskim orkestrom za koji sam i emotivno vezan, prosto zato što je to jedan izvanredan ansambl sjajnih muzičara. Mnogi od njih su još uvek sa mnom, a onda su svirali sa mnom, počevši od direktorke Tanje Minčić, koja je jedan sjajan flautista, a evo, ispostavilo se i odličan menadžer i dobar rukovodilac. Znači, to je
verovatno najmuzikalniji ansambl u našoj zemlji i njima nikakav problem nije bio da savladaju ovu jednu tešku i ozbiljnu verističku operu kakva je Kavalerija Rustikana. Što nam je posebno drago, to je jedan recept u kome mi uklopimo sve ovo u nišu što postoji i što samo po sebi, kad se sklopi, daje velike rezultate. Niški simfonijski orkestar, Narodno pozorište, hor Studentskog kulturnog centra, profesori i studenti, katedra za solo pevanje sa fakulteta umetnosti, to je suština stvari. Moj kolega ovdje je Zoran Stanisavljević, također profesor tamo, on će dirigovati reprizu. To znači da je Niš potpuno osposobljen da samostalno radi najteže i najveće i najozbiljnije operske zadatke. To nam je bio cilj i to je ono čime smo se rukovodili još. Ja sam, znate, čovjek koji vodi računa o onome što ne prekrajam istoriju, to je sad moderno, to je profesor Mile Ilić, pokrenuo, to je bila moja inicijativa, ali mi umetnici znate da imamo uvek puno ideja dok to ne padne na plodno tle, ništa od toga. To je profesor Mile Ilić tada pokrenuo svoje vremena kao predsednik Niške skupštine, podržao celu tu ideju. Sadašnje gradske, prošle, sadašnje, verujem, i buduće gradske vlasti će se sigurno na to osvrtati i sigurno to pomagati na pravi način kao i što je sada slučaj. Tako da Nišlije imaju, koje su na dobroj poziciji, one mogu da odu i u Skoplje da vide predstavu, i u Sofiju često idu da vide predstavu, idu i do Beograda. Sada će imati priliku da svoje sugrađane vide na sceni i da im bude jasno da grad Niš zaslužuje i treba da ima i jednu aktivnu opersku scenu koja je tu postojala 60. godina, 70. Jasno, sve je to jasno. Vrlo prosto. Kad pominjete profesora Ilića, on je, koliko se ja sećam, zahvaljujući upravo umetnicima, pokrenuo inicijativu da Niš dobije zgradu opere, da dobije tu multifunkcionalnu salu, da tu dolaze i svetska imena iz te vrste umetnosti, ali nekako nam to sporo ide. Uvek nam fali novac, uvek nam fali to plodno tle, što vi kažete. To plodno tle nije samo, imamo projekat, našli smo prostor, plodno tle je i novac koji uvek fali, a za jedan takav objekat treba mnogo. Važno je da mi imamo volje. Nije samo to, pasti, ja moram sad da vam kažem, sad dolazimo do jedne druge vrste mog angažmana. Vama je poznato da sam ja i savjetnik za kulturu predsjednika Republike i u tom zvanju ja sam ovdje u Niš delegiran da budem na čelu dva projekta koje je grad Niš pokrenuo, a to je na čelu da budem predsjednik žirija za izgradnju nove zgrade, za idejno rešenje nove zgrade Narodnog muzeja i galerije, gradske galerije. Taj konkurs je prošao na opšte zadovoljstvo. Bila je prezentacija, svi su bili zadovoljni, što mi je jako važno. Vi znate kako je u Nišu teško naći situaciju u kojoj su sve Nišlije zadovoljne. I sada isto to radimo i sa koncertnom, zovimo je koncertom, uslovno jednom univerzalnom dvoranom koje će u isto vreme biti i dom fakulteta umetnosti. Prema tome, mislim da ima pomaka. Jeste, da pomaka ima definitivno. Mislim da se otvaraju vrata za te stvari. Mislim da je to, znate, to je jedan odraz onoga što, sada ne budem ja malo ličan, što i predsednik i kabinet predsednika, mi svi oko njega jednostavno radi u onom pravcu da želi da ostavi za sebe nekakva materijalna dobra na opštu polzu i na opštu korist naroda. Znate, sve to bude i prođe, ali kad se to podvuče crta, pa kad se vide i autoputevi, i bolnice, i škole, i vrtići, i dvorane, i koncertne dvorane, i odrađeno, i obrađeno ovo i sve redom, prema tome tu onda više nema, jeste, nije, mora da se kaže kapa dole, tu je urađeno sve. Sve je to kanalisano, sve smo to mi izgradili, sve su tu budžetska naša sredstva, ali ta sredstva i zaista su iskorištena na pravi način. Ja čak nisam ni na to mislila, nego prosto na dugo čekanje tog objekta ovde u Nišu, a svako malo
izvođenje operskih dela u Niškom narodnom pozorištu ili na bilo kojem drugom prostoru i broj ljudi koji dođe da to pogleda pokazuje da to Nišu fali, da jednostavno ima publike, ima ljudi koji bi to gledali i koji bi pozdravili sve te umetnike i njihov entuzijazam i trud koji ulažu u sve to. Samo iz tog razloga kažem, možda bi trebalo ipak malo brže da to uradimo. Ja se slažem s vama. Možda sam tu negde naklonjenija prema mlađim generacijama koje slažem se. Požele i već bi brzo da realizuju. Mi smo u vreme kada sam ja ovde radio kao umetnički rukovodilac Niškog orkestra, pa tu možda godinu, dve posle toga, odlučili da pokušamo sa jednim koncertnim izvođenjem Travijate. Mi smo u pozorištu napravili Travijatu koncertno, pa smo morali još jednu, pa smo natražili još jednu. Da smo pet stavili, pet bi se prodalo. To je nama bio znak da ovde ne da postoji, nego da je razvijena i ozbiljno informisana i kvalifikovana publika i za tu vrstu umetnosti. I kad kažete ono što ste rekli na početku, naravna stvar da će jedan Željko Lučić doći ovde na Trđavu, naravna stvar da će jedan Stefan Milenković doći ovde na Trđavu, ne samo oni, naravna stvar da će Bijelo Dugme jedva koji je regionalni bend doći u Niš, da tu uopšte razgovora nema. Znači, Niš je jedan ozbiljan grad sa ozbiljnim brojem stanovnika koji samim time stvara obavezu rukovodstvu grada da odgovori na pravi način i pravim sadržajima tom broju stanovnika, jer grad nije samo prost zbir broja stanovnika, nego sadržaji su ono što čine grad i mislim da je to sad na pravom putu, ide kako treba. Brže može, to je činjenica. Brže može, pa da. Ali dobro, dok se to sve ne desi, ja uvek navijam da se ovaj grad brže razvija, ali verovatno ja mnogo hoću u ovom trenutku. Svi hoćemo. Da se vratimo onome što jeste povod vašeg dolaska, to je premijerno izvođenje Kavalerije Rustikane 11. juna od 20 sati u Niškom narodnom pozorištu. Već ste rekli ko će, u ko učestvuje. Koliko ste dugo spremali ovu operu? Gledajte, pa ima, Boga mi, sigurno dva meseca, što je jedan standardni period rada na operi, pogotovo kad nije regularna, redovna trupa, što bi se reklo, ali je to, ja mislim, to je već pre dobrih 10-15 dana možda već bilo spremno. Tu su nam naše drage kolege iz Kruševačkog pozorišta pomogle oko nekih tehničkih stvari. Narodno pozorište, naravno, od sutra je dom gde mi se selimo i tamo počinjemo da držimo prove. Mislim da je to možda do sada i najveći poduhvat. Jesmo mi ovde radili i Slepog Miša, i Čarobnu frulu, i Carmen, tako je. Radili smo i Slevisku Berberina. Znači, puno lepih, interesantnih naslova. Sada po prvi put pevamo na italijanskom. Publika će imati titlove da vidi. Znači, jedan pravi, pravi operski ugođaj. I ono što mi je posebno drago, to je da su se solisti, koji su ipak broj jedan u operi, pokazali, vidjet ćete i sami, publika će vidjeti, pokazali su se u pravom i u najboljem svom svetlu. To su profesori i studenti sa fakulteta umetnosti, da ih sad ne nabrajam, vidjet će ih u programu ljudi i pokazali su, nema bolje stvari za studente nego reći studentu, dođi na predstavu da vidiš kako ja pevam, pa ti vidi vredi li to šta ili, razumete, a priča za priču, ali ovo je ozbiljna stvar. Meni je bilo fascinantno, pomenula sam malo pre Carmen, gde su i studenti i profesori zajedno bili na sceni i tu su i jedni i drugi bili pred velikim izazovom profesori da ne kiksnu, a desi se naravno, a studenti opet da dokažu da su dorasli tom zadatku, tako da je zaista bilo uživanje i ja verujem da će tako biti i ovaj put. Jer u Nišu, barem kada je muzika u pitanju, ili je publika prihvatila ili nije nekog izvođača. A shodno tome, ko će sve nastupati, manje više su nam poznati ljudi. Jeste, pazite, nemojte da zaboravimo i ovo. Sala biti puna. Jeste, to znamo jer vidim da je velika, velika je gužva oko ulaznica. Ulaznice se prodaju
po prihvatljivim cenama, 500 dinara, mislim da su one, još ih je nešto ostalo u simfonijskom orkestru, čak i za premijeru i za reprizu. Profesorka Saška Antić, zatim Saša Arsenkov, profesor, studenti, ajde sad da ne kažemo, da ne dajemo značaja ovome ili onome, Nena Đurić, Jelena Jovanović, tu ima i završeni studenta, Marko Milosavljević, on je već ovde docent i to su sve imena koje su i do sada uglavnom briljirala u ulogama koje su izvodili. Hor Studentskog kulturnog centra jako velika i važna uloga. Oni su odlični, ali ja moram da vam kažem, nisam manje ni očekivao. Ja sam ovde još kao amater dolazio sa svojim horovima Abrašević i braća Baruh na horske svečanosti i to one velike jugoslovenske koje su trajale po nedelju dana sa horovima iz Japana, iz Australije, iz Južne Amerike. Znači, ništa se tu neće senzacionalno desiti u smislu onoga što Niš već ima i raspolaže time. To je jednostavno bilo potrebno skupiti te ljude, dati im jedan dobar zadatak u kojem oni, vidjet ćete, uživaju i svi kad smo zajedno na sceni, to je jedna radost koja se zaista platiti ne može i ne može se onako drugačije posmatrati nego kao jedan pravi, autentičan umetnički izraz. A to Niš ima i time Niš raspolaže, što ste sami rekli, već godinama unazad. Da, i to je povod više da još jednom pozovemo publiku da 11. juna od 8. uveče bude u Niškom narodnom pozorištu, podrži pre svega niške umetnike, kompletan ansambl koji učestvuje u izvođenju opere Kavalerija Rustikana, a ako opet ne stignete do svoje ulaznice za 11. jun, tu je 13. jun, prva repriza, do duše dirigente neće biti maestro Dejan Savić. Nevažno, u operi mi smo u rupi dole. Ali mnogo toga, vi držite konce u rukama. Jeste, ali ljudi dođu u operu da slušaju soliste, da vide radnju i tako. Radnja je isto interesantna, to je Sicilija, to je, kako da vam kažem, jedan temperament strašno blizak nama, tako da mnogi će onako uživati u toj akciji, to nisu krinoline, to nisu ne znam ja šta, to je jedan život pravi, onaj ruralni iz 19. veka. Biće lepo u svakom slučaju. U ostalom, sada je internet svima dostupan. Ako bi da se upoznaju sa tematikom, možda će im biti komplikovano da prate titl i da prate šta se dešava na sceni. Ta razuđena pažnja, takozvana, nisu joj svi vični. Mogu da se, eto, ako nikad nisu upoznali delo, da upoznaju bar priču, a onda i da uživaju, istinski da uživaju 11. u Narodnom pozorištu. Tako je. Ja vam želim zaista veliki uspeh i sa ovom operskom pričom i jedva čekam novu sezonu pa da spremamo neke nove naslove. Bićemo i tu zajedno, već imamo planove za Nimus i za neke druge ozbiljne velike projekte. Ideja nam je ono što je u Beogradu, mora da dođe u Novi Sad, mora da dođe u Niš. Tu priče nema, to su gradovi potpuno regionalni što se tiče Srbije, centri koji moraju da se razvijaju na dobar, na isti, na podjednak način, tako i u kulturi. Evo, ja ću vam se zahvaliti na ovom lepom razgovoru i ja kad god uđem u Belami, ja se setim i mojih drugara iz onog vremena kad smo počinjali ovde, kad su se osnivale prve privatne televizije, pa je ovde bio i Mika Tambura, i Minja, i Saša Hadžitančić i mnogi drugi, Neša Galija, hvala Bogu, mi smo i on je sa nama i sve ostalo. Tako da, milo mi je da postoji jedna ovakva televizija koja je autentična, niška i koja od početka prati, podržava i navija za nišku kulturu. To nam je vrlo, vrlo važno. Ta medijska podrška je jako važna. U kulturu još jedino 100% verujemo, da vam kažem. Ne mi kao kuća, nego generalno samo kažem, jer to su pokazala i neka naša istraživanja, neke ankete koje smo sprovodili među građanima i kome ili čemu najviše veruju ljudima iz kulture. To bi trebalo da vam laska.
da se prekrsnim, da nas neko tako pogleda, dobro je. To pokazuju rezultati. Ili smo mi imali takav uzorak ili šta je u pitanju, ali kultura je uvek bila na prvom mestu i ja verujem da će tako i ostati. Hvala vam najljepše što ste odvojili vreme za nas.